Mä ei tule mun novi video, danas ćemo pokazati šta sam ja to dobila za moj 9. rođendan. Pa hajde da krenemo. Moj rođendan sam slavila 4. ili 3. jula, ali tad mi nije bio pravi, pravi mi je bio 29. juna, ali sam ga ja slavila 3. ili 4. jula. Iako je to prošlo. Nebitno, pa hajde da krenemo. Prvo što jeste, jeste jedna čestitka. Mislimo, koverta, to nije čestitka. Nego koverta. Znači su imale pare i neka poruka. Sljedeće što jeste, jeste štrudla. Od smokve. Da, od smokve. I eto. Sljedeće što jeste, jeste gumica mala slatka. Vidite, premala je, ali ja je uopšte ne nosim jer je meni mala. Pa tako da, eto. Sljedeće što jeste ljubost. Sljedeće što jeste, jeste ovako neka kupka i neki dezodorans. Vidite? Mnogo je lepo i traje samo 24 časa. Kako sam pogledala. Sljedeće što jeste, jeste jedna lepa majica. Sad ću da vam pokažem. Moram da ustanem. Mislim, nisam skoro ustala. Ona jeste ovako. Ima baš lepu mašnicu. I meni se ona dopada. Pa tako da, eto. Mora biti je ovdje. Sljedeće što jeste. Jeste još jedna majica. Sa nekom devojčicom kao. I ona je slatka. Mada meni se dopada. Sljedeće što jeste. Jeste ova majčica. Ona je slična onoj prvoj što sam pokazala. I ona je jako slatka za mene. Sljedeće što jeste, jeste jedan šorc. Onako, 3/4. I on je mnogo lijep. Baš lijepo mirišu ove stvari. Sljedeće što jeste, jeste još jedna majica koja briši i piši. Nju sam već nosila jedan, ne, 4-5 put. I to je kao Paris, to je mnogo lijepo. Meni se najviše sviđa ova majica. Sve su lepe. I najviše mi se sviđa ova sa usnama. Ne znam kako je to vano sva. Reći što jesu ovako jedne čara. Ukupala sam juke. Ovako. I dobila sam još jedne crene, samo što ne znam da su mi. Mada jednom sam ih nosila, pa tačno su mi tamo negdje u sobi mojej. Sljedeće što jesu čarape još jedne. I još jedne čarape koje su ovako rolane. Sa srcićima. Vamo plave čarape. Sljedeće što jeste jedne lanke koje su isto jako lepe. Vidite. Pucala je, pucala. Nekada, neka puca, koliko mu se puca. Sljedeće što jeste ova lepa majica borda. I nju se niste jednom nosila. Ili nisam, ne znam tačno. To je bilo smiješno. Nebitno. I u ovoj kesi više ništa nema. Sljedeća kesa jeste ova. Sljedeća kesa jeste, što prvo vidim je ovako bokče, sa ovom lepoticom, da kažem, ali nebitno, da, evo je buba, ja moram ubiti, samo lakše. I ono je slatko. Iznutra ćemo otvorim, vidim ovako nešto.
I znam tatino gde je ovo kupljeno. Ovo je kupljeno u Aleksandrovcu, jer sam isto tako videla. Sad ići ću što jeste, jeste ovaj šampon. Bu. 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 I on je od ovog... ne znam, čakaj. Ne znam kako se tačno zove. Nije mušmola, nego kajsija. Nije ni kajsija. Ne mogu sad da potrefim, ali nekako, neka bude tako. I sledeće što jeste, jeste ovo od jagode. Ne znam tačno ni šta je ovo. Ali je lijepo. I baš lijepo miriše. Znači, preveko da pomirišem ovaj šampon. A da pomirišete vi sam ovaj šampon, on prava pomiriša. A ovo je predivno. Isto sam ovako imala, ja mislim. Ili moja sestra Dijana je isto imala. I da... gledam još nešto. Subscribeujte se na od Dijane Anđelković kanal i subscribeujte se na Stefano Bro kanal. Stefano Bro, to je moj brat. I subscribeujte se na moj kanal. I ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte, šerujte i komentarišite. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!